Evo me ljudi, Boga mi od nemam više volje ni da vičem tako. Ovih dana zaista bio je užas, ja ne znam kako sam ovo preživjela, ljudi moji. Napravila sam boks za kokoške i lisica ušla i da vam ne pričam dalje. Tako da praktički Ivanu je odnela odmah, a burduša sam našla na praktički raspolovljenog na pola. Božom prost, ne mogu da pričam. I sad evo pravi se ovdje boks, ali ovdje ne mogu da držim kokoške, nego ovdje ću da stavim moje mace. Ne smijem više da ih puštam napolje, ne znam jel vidite. 2-3 dana ja to nekako onako polagano radim, a nije mi baš ono ni do čega, da znate, mislim, baš ono užasno. Nisam uopšte očekivala da možda se desi, a Lana mi je rekla i Kristina i mnogi su mi rekli nizak je boks, nizak je, ali ja sve vičem, tu sam ispred kuće, ovdje nas ipak ima, nije ovo ipak šuma, ali po noći su došli i nisam ni čula, tek ujutru kad sam ustala da im dam hrane, vidjela sam šta je se desilo. Tako da zaista veze nemam. Baš ono, osjećam se grozno. Praktički sam uzela onog petla da ga ja spasem, da ga ne stave, da ga ovi ne pojedu, a pojela mi ga lisica. Baš sam ono, odvratno se osjećam. U stvari ja odvratna i jesam kad nisam znala da napravim onako boks kako se treba, nego sam ono, mojom glavom razmišljala sve ono, bit će ok, nema ovdje nikoga, nema ovdje, znam da ima lisica zimi, ali ajde ko leti, uvijek je neko napolju, ne? Čuje se, svetlo je tu, ma kakvi. Došli i odnele. Sad moram da sklonim i moje mace, ne daj Bož da mi ih kad šetaju ovako po polju, ne daj Bož da mi odnese lisca, mače. Ne znam šta bi radila, ljudi moji, a praktički godinu dana moje su mačke ovdje šetaju po polju. Doduše ja njih uveče stavljam u kuću, ali ajde nikad se ne zna, Boga, posle ovog može neka i po danu izaći. Vidim i tamo isto kod medved došao u posjetu. Pa šta je čudno, čoveče? Video ovna kako šeta i došao u posjetu i opet neki jad i neke muke. Joj! Nešto sve naopako, a niko ne snima baku Mirku. Mislim, ja da budem iskrena, men se uopšte i ne priča, da ima zaista, mislim, ovih dana mi se baš uopšte i ne priča. Tako da, ni da vas nasmejem, ni da se ja nasmejem, znači ništa. Reč mi ne izlazi praktički iz usta, s obzirom da sam ja pričalca, možda zamislite kako sam. Eto, samo onako da se javim, da vidim kako ste vi, jeste posejale bašte, jeste šta radile, žene moje drage. Ja sam posejala sve, sad se borim oko ovog boksa i da završim. Evo vidite, meni mačke šetaju preko dana, tu su i drva iscepana, tako da posla ima, ali men se ne radi, nikako. Znači, niti imam volje da radim, niti imam volje da pričam, ništa, ljudi moji, baš ono, uništena sam skroz, toliko mi je žao da ne mogu da opišem. I eto, da popijem kafu, reko da sednem, malo ono da vas nasmejem, ali ne ide nikako, vidite, niti se men smeje, niti mi je do priče, zaista sam ono, ubijena sam u mozak. Stoga, veliki pozdrav, pa ja mislim da ću sad u petak krenuti na more, pa ću se vratiti u nedelju, pa ću snimat sa mora ako mi dođe volja, ako ne, izvinite, zaista ja za životinje sam ono luda sam za životinjama i kad se ovako nešto desi, samo bi sebe Džekićem u glavu lupala, ne vredi. Pozdrav svima.